Buccaneers. They on marker. They on marker. Bola. Some signs of the time. A svaka ekipa ima Nikolu, Buraz, ja mislim. Varijan je u svakoj. To njihova voda na materiju. E, mislim, samo kažem. Ne mogu čupiti. Thank you.
Куча залишиться про главний туш, бо це до короче куча залишиться про главний туш, про Thank you.
ще те 13 минути. А? Тільки 13 минути, але так. По мене... Ось, а не Ні, я сім'я не в такий цілий шо. Скинеш церкву. Ajmo, Niki!
Ima koga? Ponavljam, ima živi. Ko vam? To ti bio sam. Ima živi. Ja, ako čuje neko izgorit ćemo tu. Ima živi. Kaže Nikola je otišao. Nikola je otišao. Da, neko... Se bar javi onaj kuni. Ona likusa bok tebe, da. Da. I jedan stilac, 20 kuna sad, bok te, evo, ne izbaviš. Misliš? Ne. Stavno ti sjeći na sunce cijelo dan, gorim. Da, malo hladnije možda, da. Bude bok te, skopa bač, sajt jagode, brat jagode i prodavate jagode, vraćiš više nek bok te, se ćeš ovdje. A da, bude ti će nadjeti nek kopa bač, neke kurac, pađe ću više nešto ovdje biti. Ima možda neko na Savi ko bi donio vode. Meni je ostalo 9%. Ja znam, moj će se sad biti jeban. Dobro, nemamo snimali ovu zadnju, ne? A da, moja u kurici. A? Moj ukurica, ne znam, ajde koje ime, ne znam. Sve se čas nije Nikolu, kako to? Ukuraš, 10 minuta. Ima koga? Šest post. A će ovo tempo da je dobro. Donesi vode. Malo umjetni. Ko ćeš, imaš tu čaše, možeš doći po njih. A ko je teren? Umjetni. Umjetni ovaj tu. A mi smo na sredini tu. To je malo, je li? A, se nadam da je to ona. Ene. Ove osinje mi ne gledaju baš previše sposobne. 5%
ovaj gotov. Valjano. Napad, Luka, napad! Kod nas. Okrenite. Ovo je šut u terenu. Sudac. To je njihovo. Kako ćeš? Nebitno da meni donese za ostatak, ne briga. Ja mogu sa svojim reštima. Mes uopće neši. Si već bio kaj tu? Ne, ne želim biti opet. Treba tražiti 30 kuna. Temperatura je čisto. Neki čak je dobro igra. Neki čak zna razmišlja. A
po ekipi ima jedan dobar dribling. Mislim ono, ne znam, a po ekipi ima. Brzo će vam i doći. Ajmo brze, Viktore! Baci aut, Viktor, nema veze! Ide Viktor, ajmo! Hvala, pokri igrača! Ovo, znaš ti koja je svrha ovog snimanja? Ajde! Ne. Bravo, Mari! Ajmo, Viki! Imaš cvike, dobro. Baci, Viki, uđi! Izvedi, Nikolo! Koja je svrha snimanja? Ne znam, nije. Evo Šimu! Mogu ovoga šest trojite lepo. Da, šest trojite lepo. Pogledajte, napisa komentar, snimanje mi je dobro.